رسول الله الصلوات. Od Allaha koji traži pomoći, neka Mevlud pejgamberu prouči. U džennetu koji traži hurija, kad se Mevlud uči neka posluša. Za džehennem koji misli i briži, kad se uči Mevlud neka ne bježi. Promislite, ovaj svijet hoće proć, na mahšer nam i na sirat valja doć. Havda piti u džennetu ko traži, nek u srcu salavate zadrži. الصلاة